Tokom emisije gledanje snimaka, Zvezdan Slavnić je ležao na garnituri, dok su ga njegova devojka Anđela i Valentina Stanković masirale. Nakon masaže Zvezdan je poželeo da ode na spavanje, iako je emisija još uvek trajala, a Valentina je krenula za njim u sobu. Ona je iskoristila priliku pa ga je čak i poljubila dok je on bio u krevetu. Mnogi komentarišu da će Anđela biti na aparatima kada za ovo bude saznala, budući da svake nedelje u okviru emisija saznaje da Zvezdan flertuje sa devojkama iz kuće. Sigurno je da ćemo uskoro vidjeti njenu reakciju i tumačenje ovog Valentininog poteza, a kako će reagovati možemo samo da pretpostavimo.